1977. godine u Samarkandu bio sam svedok još jednog slučaja neverovatnog isceljenja posle molitava. Jedna majka mi je dovela 2 ćerke. Jedna od njih je patila od padavice. Oče, možda vi znate kako da izlečite Olju. Potpuno su je izmučili napadi. Lome je 2 puta dnevno. Je li krštena, pitam? Da. A da li nosi krst? Mama je oklevala sa odgovorom. Oče, kako da vam kažem, od pre 2 nedelje smo joj ga stavili. Odmahnuo sam glavom. Šta je hrišćanin bez krsta? To je kao ratnik bez oružja. Počeo sam da razgovaram sa njima. Savjetovao sam im da ispovedimo i pričestimo. Svaki dan da čitaju 90. psalam 40 puta, koji živi u pomoći Svevišnjega. Posle 3 dana došle su ponovo. Obe su se ispovedile, pričestile i počele da čitaju 90. psalam 40 puta dnevno, kako sam im i savjetovao. I čudo, samo 2 dana, kako je čitava porodica čitala 90. psalam, Olja nije imala više napade. Rešila se teške bolesti bez ikakve bolnice. Potresena, majka je došla k meni i pitala koliko novaca je potrebno za posao. Šta je vama, kažem, nisam to ja učinio, već Gospod. Možete i sami vidjeti. Ono što lekari nisu mogli da urade, Gospod je učinio, čim ste mu se obratili sa verom i pokajanjem. Protojerej Valentin Birjukov.